dok polje bejaše puno kosti, započe mi Gospod kazivati. Kaži, sine čoveči, pa život govori, hoće li oživeti ove suve kosti? A ja rekoh, Gospode, to samo ti znaš, ja sam sluga tvoj, zašto mene pitaš? Tada mi odgovori Gospod moj, prorokuj zemlji svojoj, suve kosti čujte Boga svoga i ustanite sa mesta ovoga. Gospod vam to jasno zapoveda, metnuće u vas duha svojega, da hodite zemljom vašom, obložit ću vas ponovo telom. Prorokovah reči Boga svoga, prorokovah iz sve glasa, i gle, potresu taj čas nasta, svaka koska sa svojom srasta, pribra se svake koska mestu svome, i žile i meso iz kostiju izidoše, ozgo se koža na sve to navuče, i krvim kroz žile onda poteče. Tada mi Bog reče, prorokuj sine čoveči, u svetom prisustvu stojiš, nemoj se bojati, dođi duše, dođi sada,